Sumnjao sam da će ih biti više. Oni momci su ogromni. Šta sad? Borimo se! Ha! Nadao sam se da ćeš to reći. Izgledamo strava, zar ne? Totalno. To je bilo super! Da, stvarno, jako je dobro bilo. 5 ljudi, tako smo strava. Jej, mi smo tako moćni. Bravo, društvo. Šta se dešava? Ne znam. Ukoliko ste uživali u našoj borbi sa plišanom vojskom I želite vidjeti kako smo dobili moći? Onda kliknite ovdje da pogledate ceo video! Yeah!